Prethodne nedelje ugostitelji iz Pirota u dva navrata imali su sastanak sa predstavnicima gradske uprave i od njih tražili pomoć u savladavanju posledica po njihovo poslovanje koje su izazvane pandemijom virusa korona. U više navrata ugostiteljski objekti bili su zatvarani, ograničavano im je radno vreme, a prema poslednjoj odluci Republičkog kriznog štaba mogu biti otvorene bašte objekata pod određenim uslovima. Kako je istakao Miloš Colić, zamenik gradonačelnika, oba sastanka bila su konstruktivna. Svako od njih je različit, ima različite probleme koje ih muče i mi gledamo kao lokalna samouprava da zaista razumemo sve ono što oni govore, jer kada su oni u problemu i grad Pirot je u problemu, kada imamo manjak zapošljenih u sektoru turizma i ugostiteljstva, nije to samo onaj finansijski aspekt da imamo manje poreza na zarade, već zaista želimo da svaka kuća u Pirotu ima zaposlene ljudi, da svi ljudi žive normalno. COVID je, nažalost, najveći udarac zadao njima i jednostavno zaključavanje, odnosno obustava rada ugostiteljskih objekata jeste najveći problem. Colić je dodao da gradska uprava ne može direktno finansijski da pomogne ugostiteljima, ali su ipak donete određene odluke koje će u narednom periodu olakšati rad ugostiteljima. I pre svega smo išli u pravcu da preko gradskog veća preporučimo nadzornim odborima javnih preduzeća da donesu odluku da za 20% umanje račune prema preduzetnicima, pre svega javno-komunalno preduzeće Komunalac, gradska toplana i vodovod. Dakle, to su za 20% umanjeni računi u narednom periodu, u narednih 4 meseca, dakle april, maj, jun i jul. A sa druge strane, gradska uprava je donela odluku da naknadu koju ostvarujemo po osnovu zauzeća gradskih površina za terase i letnje bašte bude umanjena u pomenutim mesecima za 40%. Kada sagledamo racionalno, i to je neka vrsta finansijske podrške i nadamo se da će grad zaista doprineti njima da prevaziđu ovu situaciju u kojoj su sada. Colić je dodao da će se u narednom periodu predstavnici gradske uprave sastajati sa ugostiteljima, a sastanci će biti održavani barem jednom u 2 meseca. On je istakao da su u razvoju turizma Pirota bitna stavka i ugostitelji, zbog toga im se mora pomoći koliko je to u njihovoj nadležnosti. Prema njegovim rečima, od početka pandemije koronavirusa jedan ugostiteljski objekat u Pirotu je zatvoren, ali su mnogi vlasnici bili prinuđeni da daju otkaz radnicima.